Da, nisam. Dočekamo na kraju. Pa da, meni je ovo zaista bizarno, gde se svi pravimo ludi. Mi smo pre dve nedelje pričali da li ova žena treba da rodi ili ne rodi. Sad se tu pominje skoro da kao, nema problem da se ima seks. Ja kažem, Marku, neću... Mislim, to je ono ja sam to ja rekao pričala. I tebi, Zoli. Pa valjda, Miki, vidiš da mi je problem da imam to. Inače bi ga imao. Ja kažem ono što sam pričala, neću kombinaciju, hoću da ide sve redom, kao sve normalne žene. Sutra da nam se putem. Neću da imam seks tako navrlo. Ne pričam o tebi, pričam... Meni je ovo bolesno sa Zoline strane, ali... Mu verujem da se stvarno zaljubio. Ja sam jedan od retkih koji veruje. Ja verujem da se on stvarno ne zaljubio, da mu se Viki sviđa, ajde. Ja to verujem, ali je to svejedno bolesno, jako. Znači, bukvalno, do pre dve nedelje smo pričali šta će ova žena raditi, kako će se nositi. Pritom, zaboravlja se da ova žena emotivno razbijena, gde je dečko ostavio odavde, na prevaru izašao. Znači, haos, pritom još mu ovaj drug, vidi... Bolesno da ne može biti bolesno. Ja sam mislio, ne može više ništa da se bolesno. Ja zato sam rekao da završava, da idemo kući. Ne do Bog da potraje ovo duže. Ja ne znam, me neće jebat neko do kraja. Kako su krenuli. Mislim, ne, ali razumeš? Ja verujem šta Zola kaže. Ali Zola to jako... Lepo si rekao na radiju. Ono što si rekao da Marko se smuo s nekom tvojom devojkom. Da, jako ružno. Ako si već nešto osjetio, mogu sačekati. Pogotovo, mislim da Viki se zezal. Viki, što kaže, nije Viki glupa ovako za neke druge stvari. Nije glupa, vidi šta se dešava. Naravno da nije luda da dozvoli. Zamisli da uđe u vezu s tobom posle svega. Pa ne da bi bila... onda i ja ne bi više bio na tvojoj strani i ne bi imao razumevanja. Znači, jako je ružno devojci koja je sve preživela ovde, šta je preživela, šta joj se dogodilo, da je uopšte se neko udvara od nas. To je meni takav bljuvot. Zaljubio se Vali Zola, ja se zaljubio. U koga? Pre dve nedelje ova, da li će roditi ili neće? Dečko je ostavio, plače, haos, lupa, stakla. Da, i to sam primetio, slažem se. Pa šta ću da radim drugo ovde? Dobro, Viki, stavim. Idem da plaćam. Ja sad pričam o Zoli. Narednih 8 dana. Stefane, ja pričam o Zoli. Znam, ali... Ja pričam o Zoli. Nijedan postupak od Viki, kad budeš bilo ko od vas objasnio, bilo koji njen postupak, realno, prethodni, s Osmakčićem, njen žio sve, ja ću razumeti, daj Viki. Ja od ove sve očekujem. Jel, devojka, znaš, šta je sve trpela, šta je preživala? Nju i ovaj bre, šta je rekao za dete, pa ona opet bila s njim. Viki je meni ad acta odavno. O Zoli imam neko korektno mišljenje i okej sam s njim i dobri smo. Razumeš, Zola mi je iznenađenje. O Zoli imam korektno mišljenje i dobri smo i popričamo i o mene se nikad nije ogrešio. Razumeš? O Viki nemam korektno mišljenje. Viki volim na neki drugi način ovako, što znam da Duče nije loša osoba, nego da je luda. Razumeš? A ko zna zašto je luda? Možda to mi ne znamo. Razumeš? A ovaj mi je misterija. Jel si se razočarao u Zolu? Naravno. Ja sam pokušao, on kao, ti mene stalno kanališ, ne kanalim te. Devojka, ko što je Viki, nije sad trenutna situacija da joj se uopšte iku udvara, niti da bilo ko da je zaljubljen, da ovo dobro. A šta ko je jače od njega? Sad ja lupam. E, to sam ja u sinu spričao. A vidi, kako se odvuka? Sad ću te reći. Ali, to kad se već počeo da jedem, to kad je... To ne postoji. Ne, nije komplikovano. Mora da postoji neki razum. Znači, reality se ne završava za 5 meseci, nego za 10 dana. I to odjednom za nedelj dana se čovjek zaljubio. Ona mu tu bila sve vreme pred očima. Da mu se nikad nije... On kaže, ona se meni kaže, nikad nije sviđala. Danas rekao na radiju. Nikad nije ni pomislio. Sad mu se odjednom sviđa. Sve je to malo... Misliš da je reality? Ne, mislim da nije reality. Sviđa mu se, da. Ja mu stvarno verujem da mu se sviđa. Ali, da, moguće da mu se sviđala svo vreme, ali da mu bilo glupo zbog Marka da kaže. Ali hoću da kažem, generalno... Da se tu uvalio u društvu. Generalno, ja ne komentarišem Viki. Viki nije normalna, pa nije. Ali meni je on, znaš... Mada i njega kad razmislimo šta je radio u vezama, pa i on je nikakva misterija. Šta je taj dozor? Ej, da, vi ste, u stvari, kad malo bolje razmislim idealni jedno za drugo, šta si ti trpeo, kroz šta si ti prolazio, pa kad se setim ovde tvog početka, pa vađenja papira, pa ko kome duguje, pa na kraju s Miljanom šta si prošao, pa bebica, pa ti i Miljana ponovo. Meni to sasvim, kad malo bolje razmislim, očekivano. To što ja imam s tobom ovako privatan odnos, okej, i što te cenim, prirodno kad pričam o običnim stvarima,
ovo drugo si isto katastrofa, kao i Viki, vi jeste jedno za drugo. Ali ti kažem, nije malo, znaš, trenutak da ju se bilo ko udvara i to pravi od nje gore no što jeste, razumeš? Okay. Hvala Miki, da čujemo Stefana. Stefane, čuli smo i tebe na videoklipu. Rekao si, je li dalje to misliš da je ovo samo osveta Viktorina Marko? Pa da, u nekim trenucima da, pomislio sam da je ona, eto, negde... Neke je iskreirala, neke planove u svojoj glavi. Čak je eto ovdje pomenula da će da njenog brata, da njegovog brata da će se ofarbati u plavo i da će njegovog brata smuvati i da će to poslati njemu. Tako dokle ona išla. Znači ona tako isto, da je ovo ono. Da, ovo je Zola je ono bio neka proba, uvod u sve to. Razumno ću ja napolje da odpustim. Eto. Uvod u sve to je da je jednostavno eto i ovdje neke situacije koje smo imali. Možemo tako da protumačimo, a opet kažem, možda je ovo sad što Zola kaže, da ona ima neke osjećanja prema njemu, čim mu ne da mira. On kaže, dečko, evo, ako nemaš, ako stvarno ne želiš da budeš, evo, ja ću da se pomerim, a zašto ti imaš potrebu da ga opet čačkaš? Znači, da i tebi... Znaš što mi je smešno? Meni je ovo simpatično. Ja se smijem, meni njegova reakcija je sad smešna. Da, Viki, ali ako kažeš da ti je simpatično i da ti prija, pa jesam ja rekla nešto drugačno, nisam zaljubljena, čovječe. Ne, a šta onda to znači? Meni prija, ali nisam zaljubljena. Kad bude prevrnula mene, bit će svega, šta je problem? E, a vi baratate, Viki, samo terminologiju. Ima, suština je to, suština je ovo što kaže. Pa znači da sam zaljubljena. Šta je to ako ti neko prija i ako ti lepo provodiš vreme s nekim? Samo terminološke razlike nalazite u izlaganju koje... Pa meni je prijalo i sa Luksom da provodim vreme. Ne, ostao priču kao o tom seksu, kao ja ću... Pa ne znam kako da vam objasnim, nisam zaljubljena. Prvo, ja ne znam kako ti možda imaš seks pored sa kiretaže. Koliko treba da prođe neki određen vreme? Pa ne znam, evo, ne razumem se, a? Niti ja ne znam, živije mi da povređena, ja mislim da to mora da... Možda na to... Može neki... Na jedan seks, ne treba mi seks. Pa sada, ako baš moram... Dobro, da. Pravo si, ja nisam tome razmišljao. Rekao u klipu, Zoli nije problem, pa Miljana prošle godine kretirala, oni su trajdan 8 puta imali seks. Da, okej, nećemo... Okej, ajde, nećemo, ali eto, moje mišljenje je tad bilo u tom trenutku da ona to radi da bi, eto, Marku naškodila ili ne znam nija šta, da to se radi iz inata, ali sad kako prolazi vreme, vidim ja da i ona tu malo isto baca neke varnice i baca neke forice. I tekako je prija sve ovo, i tekako joj je drago i negde je naravno punio je ego Zola i to sve naravno tako ženi vjerojatno prija kada joj se neko udvara. Ali ne baš ni sa ovako. Znači ako ti se tebi, dečko, ne sviđa, ti ne može da ti bude zanimljivo i da ti prija to. Jel mi kapiraš? Znači, tebi se Zola sviđa, Viktorija. To je to. Hvala, Stefane, idemo na reklame. To je to, ja idem. Nemoj da mi se obratio neko da...